Hajde sad, mišiću. Sada pazi tu nogu i radi sve što sam ti rekla i za 3 noga će biti kao nova. O, nema na čemu. Drago mi je što sam mogla da pomognem. Našao si sat? Ti hoćeš da budeš sat? Ti trčiš? Ponestalo ti je vremena? Ne, ti kasniš. Ja kasnim na jako važan sastanak. Veliki ručak za princezu Celestiju u Sugar Cube Corneru. Princeza je ovde u Ponyvillu zbog žurke, ali ja nisam tamo. Da li izgledam dobro? Treba li nešto da ponesem? Možda ne treba da idem. Počinje! Propustit ću je. Hvala, Anđela. Mislim, da me nisi podsjetila, verovatno se ne bih ni setila, onda ne bih stigla i svi bi se pitali gde sam i... da, kasnim!